Evo, završeno je 20. kolo Linglong Tire Super Ligi, odnosno prvu utakmicu u ovoj polusezoni. Ono što je važno jeste, Partizan je odneo 3 boda ovde na stadionu u Humskoj. Mislim, sjajno otvaranje ove polusezone, posebno što nas čekaju još mnogi utakmice. Jeste, bila je sigurna pobeda. Mislim da smo kontrolisali utakmicu sve vreme. Igrali smo periodično dobro, pa onako malo nismo u ritmu skroz igrali sve vreme, ali zadovoljan sam stvarno, prva utakmica, pobediti 3-0, kažem, uvek nezgodan napredak, tako da, eto, mogu biti zadovoljan. Jel možemo zajedno ovako da prođemo kroz golove? Ono što je posebno važno za ekipu Partizana, mladi Nemanja Jović sve više imao samopouzdanja, 14. minut igra i prvenac u zvaničnoj utakmici. Tako je, prvo, drago mi je što je postigao gol, zbog njega samopouzdanje svega. Drugo, važnije mi je još da je igrao dobro. Znači, nema veze što je postigao gol. On je pravio određene kretnje, bio je opasan po gol protivnika, bio disciplinovan, tako da je to još važnije od toga. Ali eto, drago mi je zbog njega, naravno. Filip Holender nastavlja svoju seriju. Nastavlja seriju, igra je takođe dobro, jednostavno, opasan je po gol protivnika, imao još neke šanse pre toga, a na kraju, eto, dao je gol, zadovoljan sam. Da. Asistencija Sume za gol Lazara Markovića. Kažu da je Lazar Marković, mada vi možete najbolje kažete, odlično odradio pripreme, budući da znamo da se ranije je povređivao i da to nije bilo takvog intenziteta. Kako ste vi generalno zadovoljni? Ja sam zadovoljan, dao je gol, evo, postiže golove, znači već ne znam koliko je mu je ovo gol. S njim moramo oprezno, kažem, jer on već dugo vremena nije igra u kontinuitetu, tako će i sada nastaviti da budemo odradio cele pripreme. On može uvek bolje, danas je postigao gol, Suma je izvanredno napravio izvanrednu asistenciju, izbacio protivnika, bukvalno ga tako spojio, tako da super je. Da, već sledećeg petka igramo sa ekipom Novog Pazara, posle idemo u Ivanjicu, baš onako gust raspored utakmice, nikad bliže. Pa tako, ima nas dosta u sistemu rotacija, vidjet ćemo, kažem, ove prve utakmice ćemo rotirati. Generalno smo zadovoljni, malo smo teški bili. Eto, imamo sad petak Novi Pazar kod kuće, borba za opstanak s njihove strane, tako da bit će teška utakmica. Svaka je teška za nas, tako prilazimo tome, fokusirano i korak po korak. Imam jedno pitanje za vas. Gospodin Miloš Topalović je pitao, nadovezuje se na moje pitanje za mladog Jovića. Da li Jovićev gol otvara vrata za još više mladih igrača u startnoj postavi? Pa dobro, znate šta, ja uvek kažem, treba biti i raditi polako sa, rekao sam Joviću, pre utakmice ne znači ništa, i ako budeš dobar i ako budeš loš, status ti se neće menjati, ideš korak po korak, igraćeš, odmaraćeš, igraćeš, tako da korak po korak i treba biti strpljiv, tako da nećemo žuriti, imamo već sad u ponedeljak s Teleoptikom utakmicu, mladi igrači opet se vraćaju i treniraju s nama i ulazimo u nove tako stvari i, kažem, pratit ćemo i vidjet ćemo. Da li se onaj jak ritam treninga iz Turske preneo negde na Beograd? Kad sam juče razgovarala sa mladim Nikolom Terzićem, kažem da mu je Šćekić rekao posebno brati pažnju na prvu nedelju pripreme, a tada su oni najteži treninzi. Znači, intenzitet se negde spušta ili ne spušta? Pa, znate šta, mi sad, eto, onako, pod znacima navoda, spustili smo, ali pojačali smo ga generalno u odnosu na raniji period. Zato su malo još i teški, ali dobro, u svakom slučaju, to je sve normalno. Znači, nema tu... To je sve fudbal. Tako, i profesionalci su i ništa njima ne pada teško. Hvala puno i puno sreće. Hvala. Razgovarali smo sa Nemanjom Jovićem, pored mene je Filip Holender, strelac drugog gola. Ja mislim da je savršen start za ovu polusezonu. Ono što je takođe važno, nastavak onoga što smo započeli na pripremu u Turskoj. Naravno, mnogo bitna pobjeda za nas. Za nas počelo je prvenstvo. Kao što si rekla, pripreme smo prošli odlično i bilo je bitno da danas to i pokažemo. Ali opet, ovo je samo početak i moramo da nastavimo ovako. Ali koliko je tebi važna ova utakmica i generalno golovi za samo pouzdanje, pogotovo što si napadač? Mnogo važno. Kao što sam rekao, prva utakmica je uvek, ajde da kažemo, prva utakmica u polusezoni je mnogo bitna. Kako otvoriš polusezonu, tako da je baš bila važna za nas, naravno. I srećni smo i za gol, ja i za pobedu tima. Asano je asistirao, ali tako, kod tvojeg gola? Da. Asano, da, preselili smo loptu, dodao mi je perfektan pas i to sam iskoristio kako najbolje znam. Da. Ono što je takođe važno za današnju utakmicu, što se nekako pamti i mladi Nemanja Jović, uz koga smo svi je danas postigao prvenac u nazvaničnoj utakmici u dresu Partizana. Naravno, evo, čestitke za njega. A i kao što svi znaju, Partizan ima dobre mlade igrače i on je jedan od njih, tako da... Eto, čestitke ovom prilikom i da nastavi ovako. Hvala ti puno na ovoj kratkoj izjavi i vidimo se dalje. Hvala tebi, vidimo se.